Matea Bošnjak, 21 godina, dolazi nam iz Viteza, Bosna i Hercegovina. U produkcijskom timu je. Sa njom su radili Mili i Snežana, pretpostavljam. Dođi, joj, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u posteli pune šećera. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena puno plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli. Da li čovjek sve baš sve na kraju preboli? Samo što tamo ne ide toalet papir. E, ovo je sad takvi kao ti. Nina Badrić. Šta li će sad da izvede kao performans uz ovo? Druga pesma. E, paj ti ovo sada, ej. Ja poznam takve kao ti, šarmere neodoljive. Ma takvi sebe vole najviše. Uvijek uglađen i fin, ma stvarno pravi mamin sin. Jer mama ipak zna najbolje. Baš takvog sam ja čekala, da zavrtim mu to pod nogama. Ni malo neću žaliti, ako će zbog mene plakati. I prokleto je sveći najslađe, a fali ti još tisuću jedna bolja za mene. Jer takve kao ti, ja provalim za tren da se ne okrenem. Prokleto je sve što je od tebe, imaš sveći najslađe, a fali ti još tisuću jedna bolja za mene. Jer takve kao ti, ja provalim. Probudila se na kraju. Na kraju se probudila. Zadnji reč. Tri glasa za Mateju Bošnjak iz Viteza, Bosna i Hercegovina. Zdravo, Mateja. Zdravo. Izvini, molim te, ali
Ovo nije bilo na tvoj račun, nego na račun mentora, zato što očekujemo malo da bude, ajmo, ono, spavanka. Da, da, dođe. To je inače radio još jednoj mojoj kandidatkinji, samo da znam. Ali ovoj devojci je to bio podstrek. Hvala za scenski nastup, tako je. Ali to je bilo dobro za nju i probudila se i krenula da peva. Inače, samo da kažem, ovde glasam i ja, ali nisam dao glas, međutim, naravno, da ideš u Baraž. Hvala. I to je to. To je to. Ne, ovaj sad... neka zaslužuje da ide u Baraž, jer ovu količinu dekoncentracije gotovo niko nije imao. I nisi ni pevala toliko loše. Da. Ali ovo jeste izazov i ti si to izdržala, sve moguće napade na tebe i na tvoju interpretaciju od strane Popovića, od strane mentora koji je bio vrlo neozbiljan i tako dalje, ali je bilo dobro, šalim se, bravo. Kad pogledam snimak, vidjet ću sve ko je bacao WC papir na mene. Bravo, proveri dalje, čisti. Nemam dobro, vidjet ćemo, to ćemo. Taj kotur je stigao odavde. Da nije fekalno obrađen. Od... odavde. Pa zna se ko je Seronja. Vidi, meni ceca kad kaže vataj taj toalet papir i trči tamo, ne mogu da kažem ne mogu. Da, dobro. Ili neću. Normalno. Ne, dobro, ovde je jasno. Sve jedino... jasno, devojka je pevala za Baraž. Ne, da okej, okay, okej. Okay. Ideš u Baraž i boriš se. Dobro ti druga pesma za Baraž. Ajde, samo pevaj kako si kraj pevala. Da, tako od početka je. Pevaj pesmu. Od kraja pevaj, da. Od kraja. Kako si kraj pevala, tako od početka pevala. Idemo nazad. Ne, da uđeš odmah od početka. Ajde, zdravo. Srećno, hvala vam. Ćao. Ajde, imamo još četiri kandidata. Mi ideš na Viki mesto. Od kraja pevaj. Kako kubica, on je izvan. On je složio. Neće, mi moramo. Ide na Viki mesto, na mesto Viki. Da, samo da kažemo, gledao, sklonite se. Gde ćete u kadar? Pusti ženu! Pa gospođo! Pa pusti ženu! Žena radi! Režija, nemojte ovo da isečete, molim vas, ovo je... Ovo je... Moramo i našu gospođu stavimo emisiju, mislim, to je... Da, da isseče. Odlično, to je lepo. Kaže gospođu da isseče, neće da isseče. I spava, brate. Da. Dobro, samo da kažemo, pošto Viki nije ovde u ovoj emisiji, zbog opravdanih razloga, ništa, njih šestoro glasaju i to je to. Ja je menjam.